Poštovani gledalci, dobro vam veče i dobrodošli. Gledate 33. slagalicu u 94. ciklusu i kao što je red kod nas na početku svakog druženja i večeras predstavljamo naše večerašnje takmičare. Naš pobednik iz jučerašnje slagalice je sada naš plavi takmičar, Miroslav Kičinja. Dobro veče. Dobro veče. Kako ste, Miroslave? Dobro, hvala na pitanje. Jeste spremni za još jedno takmičenje? Jesam, nadam se. Jeste opušteni, treme nema? Da, jesam, opušten sam. Pa nema ni potrebe. Juče ste bili odlični, možete to da ponovite i večeras. Ako se može, ponovit ću. Mnogo sreće. Hvala. Njegov protivnik, a ujedno i naš crveni takmičar je Zoran Timotić. Dobroveče, Zorane, vama. Dobroveče. Jeste dobro? Solidno, da. Solidno. Trebalo bi da budete odlično. Jel da, imate divne navijače kod kuće? Pa imam četvoru unučadi, Anu, Aleksu, Viktora i Maksima, koji definitivno navijaju za dedu. I sve snage za dedu. Naravno. Ja vam želim mnogo sreće. Hvala puno. Izvolite, vi ste naš crveni takmičar. Eto, upoznali ste naš takmičarski par za večeras, a mi odmah prelazimo na prvu slagalicu. Na potezu je Miroslav, a njegova slova u slagalici su... Stop, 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 stop. Vreme nam je isteklo, da vidimo ko sada ima dužu reč. Miroslave? Osam. Zorane, vi? Osam. Dobro, da čujemo Miroslava. Zariljati. Zariljati, a vaša? Izmiriti. Naša reč ima ovoga puta 10 slova i to je reč izmasirati. Evo odmah i drugog dela igre, a sada bira Zoran. Izvolite. Stop. Evo slova. Stop. M-O. Stop. N-J. Stop. T. Stop. E. Stop. A. Stop. A-J. S. Stop. A. Stop. B. Stop. A. Stop. Z. Vreme. Nemamo više vremena. Zorane, šta kažete? Samo pet. Šta vi kažete? Šest. Izvolite. Bajato. Bajato, a vaša? Omanj. A da vidimo našu reč, ima 10 slova i to je reč za ostajanje. Sada sledi druga igra, igra Moj broj. Vi ste spremni, možemo da vidimo vaše brojeve, Miroslave. Stop, stop, stop. Broj koji se traži je 411, a možete se poslužiti brojevima 8, 9, 1, 6, 10 i 75.
Vreme nam je isteklo, a sada da vidimo da li su naši takmičari uspeli da izračunaju tačan broj. Šta kažete? Tačan broj. A vi? 75. Dobro, da čujemo Miroslava. Otvorena zagrada 8 minus 1, zatvorena zagrada puta 6 puta 10 minus 9. Da vidimo. To je to, vama još 10 poena. Mi smo računali ovako, zagradi 75 minus 8 puta 6 i plus 9. Idemo odmah na drugi deo igre. Zorane, koji su vaši brojevi? Izvolite. Stop. Stop. Tražimo broj 786. Stop. Možete računati uz pomoć brojeva. 2, 2. Stop. 8, 9. Stop. 10. Stop. I 50. Vreme. Nemamo više vremena. Koji je vaš broj? 783. Vaš rezultat, Miroslave? Da, nek bude 60. Da čujemo onda Zorana. Ovako, 8 puta u zagradi 2 puta 50. 2 puta 50? Da. Minus 8, minus 9. Ovo je bilo 2 puta 50 u zagradi? U zagradi, da. Minus 8, minus 9. Nažalost, to jeste broj koji ste prijavili, ali ste dva puta upotrebili broj 8. Da čujemo vas. 50 plus 10. To je to, vama još 10 poena. Mi smo do tačnog broja došli na ovaj način. Otvorene dve zagrade, 50 manje 2, zatvorene 1 puta 8 plus 9, zatvorena druga i sve to puta 2. Vreme je za našu treću igru. Igru korak po korak i krećemo od vaše koraka. Miroslave, jeste spremni? Jesam. Krećemo onda. Ima poljsku varijantu. Krevet. Javite se. Nije krevet, Zorane? Morate ovdje. Polka. Ne, idemo dalje. Ali i kućnu varijantu. Šta kažete, Miroslave? Dalje. Zorane? Haljin. Ne, treći korak glasi, nađe se i u laboratoriji. Izvolite. Posuda. Ne, Zorane? Miš. Miš, odlično, vama 17 poena, a ostali koraci glase. Ima svoju rupu, ima veze sa računarima, ako je slep ima krila i u izreci beli sreću deli. Odlično, prvi poeni za vas i idemo odmah na vaš deo igre, Zorane, može? Može. Evo prvo korak. Ima svoje koktele. Šta kažete? Dalje. Vi? Bar. Ne, idemo dalje. Omiljen je u slatkišima. Izvolite. Čokolada. Ne, već. Rum. Rum, odlično. Odlično. 23 poena u ovom drugom delu igre za vas i evo ostalih koraka. Ima svoje štangle, poreklom je sa Kariba, mornari ga obožavaju, beli je neizostavan u mohitu i to je žestoko alkoholno piće od melase šećerne trske. I sada je red da naši takmičari zaigraju iz kočka. Izvolite. Herc, herc, karo, karo. Dva pogođene, jedan nije na mesto. Herc, karo, pik, pik. Jedan pogođen. Herc, tref, tref, herc. Jedan pogođen i dalje.
Karo, Zvezda, Pik, Karo. Tri pogođena, dva nisu na mestu. Karo, Skočko, Karo, Pik. Da vidimo šta se dešava. Dva pogođena i nisu na mestu. Karo, Zvezda. Dobro. Herc. Skočko. Dva pogođene nisu na mestu. Probajte vi, Zorane. Karo, Karo. Dobro. Zvezda, Tref. A naša kombinacija je Zvezda, Karo, Tref, Karo. Možda će naš crveni takmičar u ovom momentu imati više sreće. Počinjemo vaš deo igre. Izvolite, Zorane. Skočko, skočko, tref, tref. Da vidim. Ništa. Pik, pik, srce, srce. Dva pogođena. Četiri pik. Da vidim. Ništa. Kocka, kocka, srce, srce. Tri pogođena. Kocka i tri srca. To je to. Odlično, Zoran, i vama poeni u igri Skočko. I sada je došao moment da proverimo znanje naših takmičara u igri Ko zna zna. Krećemo na prvo pitanje. Sinonim za reč plotun je... Šta kažete, Miroslave? Paljba. Tačno. Ili salva. Idemo dalje. Dovršite naslov hita našeg šansonjera Dragana Stojinića, Maestro i... Maestro i, Miroslave? Margareta. Ne već? Margarita. Maestro i violina. Reč je o pesmi. Idemo na treće pitanje. Osnovna jedinica u SI sistemu za indukovanu električnu struju je... Šta kažete, Zorane? Volt. Henry. Idemo na pitanje broj 4. Kom našem vojničkom činu odgovara nemački lajtnant? Miroslave? Pukovnik. Ne već? Major. Potporučnik. Idemo na petu. U zajednici pčela postoje dve vrste ženki. Koje? Šta kaže Miroslav? Matica i radilac. Tako je. Idemo na naredno pitanje. Čiji premijer i predsednik je bio Emon de Valera? Tačan odgovor je irski. Naredno pitanje glasi. Dovršite naslov romana Srđana Valjarevića, Dnevnik druge. Ova knjiga se zove, odnosno roman se zove Dnevnik druge zime. Evo naredno pitanje. Iz koje zemlje je glumac Vincent Cassel? Izvolite, Miroslave. Iz Francuske. Tako je, idemo na pretposlednje pitanje. Kakva su ostrva atoli? Šta kažete? Koralska. Tako je. I poslednje pitanje za danas je. Iz kog češkog grada je fudbalski klub Viktorija? Opet Miroslav. Plzeno. Tačno. I za kraj da vidimo kome će bolje ići na ruku naša poslednja igra asocijacije. Izvolite. G4. G4, Svetionik. Dalje. Koje polje birate vi? G3. Crkva. Svetionik, crkva. Dalje. Vaše G4. Polje? V4. V4, je li tako? Pasoš. Recimo G-toranj. Tako je. V, konačno. V, granica. Ne, Zorane. V3. Nadzor. Carin. V. Ne. V2. Kvalitet. Dalje. Zoran bira. V1. Provera. Provera kvalitet. Konačno aval. Nije, idemo dalje. B4. Svetski.
pod V kontrola. Tako je, kontrola, toranj, konačno? Konačno let. Ne. B3. B3, internacionalni. Konačno aerodrom. Tako je. Odlično, Zorane. Rešenje kolone A, Aleksandar Veliki ili Aleksandar Makedonski. Rešenje kolone B, međunarodni. Konačno rešenje aerodrom. Aleksandar Veliki je naziv aerodroma u Skoplju, međunarodni aerodrom i kontrolni toranj na aerodromu. Evo i druge asocijacije odmaha. Počinje Zoran. Izvolite. A4. A4 prezime. Pod A ime. Ne. Ko je vaše? A3. Fridrih. Hendl, pod A. Ne. Birate vi, Zorane. A2. Kate. Pod A. Princ. Ne. A1. Kerijen. Dalje. Zoran bira. B1. Penjanje. Pod B, planina. Ne. B2. Moler. Merdevine, lespe pod B. Merdevine, tako je. Pod B, Merdevine, konačno, Miroslave. A, možda Mos. Jeste, Mos, Merdevine. Imate li... Nemate ideju, dobro, idemo. Zoran bira. G1. G1, boje. Šta kažete? Konačno... Ne, pod G, duga. Nije. G4. Bela. Bela boje. Dalje. G3. Država. Zastava pod G. Zastava, tako je, Zorane. Zastava, Merdevine, most, konačno. Ili dalje? Barijak, konačno. Nije, idemo dalje. V4. V4. Si. Pod V, sistem. Ne. V3. Mi. Mi si. Konačno. Visoko. Ne. V2. Do. Nota pod V2. Nota, konačno. Konačno skala. Tako je, tako je. Mosova skala tvrdoće materijala, izvorno značenje reči skala je merdevine, notna skala i skala je model zastavinog automobila. Za kraj još da vidimo rezultat naših takmičara. Danas je Miroslav osvojio 138 poena, dok je Zoran osvojio 35 poena. Zorane, kako je bilo danas? Pa, naišao sam na opasnog protivnika. Jeste. Sa ogromnim znanjem. I tako to biva, mislim, kad naiđete na jačeg, pametnijeg, bržeg, onda je poraz neminovan. Ali mi je drago da sam učestvovao, da sam to je lepo. Bio deo slagalice koju redovno gledam. I to nije sve. Moći ćete da čitate poklon koji dobijete od nas svojim unucima. Kulturno blago sveta u 1000 slika dobijate od Vulkan izdavaštva. Nastavite da nas gledate, naravno, zajedno sa porodicom. Apsolutno. Miroslav, još jedna pobjeda za vas. Jeste zadovoljni? Pa samo pobjedom, igrom baš i ne, imao sam neke kikseve u ko zna zna. Znate što ja uvek kažem takmičarima koji pobjeda nisu zadovoljni? Imate šansu da ispravite sve čime niste zadovoljni, za razliku od protivnika. Tako je. Odmorite se malo i vidimo se sutra. Hvala. Poštovani gledalci, to je sve od ekipe TV Slagalica, ali samo za večeras. Naravno, čekamo vas već sutra u isto vreme, a ukoliko slučajno niste pogledali neku našu emisiju, to možete učiniti na našem YouTube kanalu. Još jedno, vidimo se sutra.